pozdrav, danas igramo biti odgovori, pa ajmo da krenemo. Prije toga bih želeo da pohvalim Insana, Muđu i Srbijana. Hvala vam, znači vas najviše gledam na YouTube-u i ajmo da krenemo na prvo pitanje. Prvo pitanje je gdje živim? Živim u Kovinu u Kosovskoj 2. Kako ti se zove brat ili sestra? Ja imam samo jednog brata, odnosno imam dve sestre i jednog brata, a to su Anja, Nina i Uroš. Treće pitanje je, ko ti je dao ideju za snimanje? Za ideju za snimanje, prvo što sam gledao, drug mi je rekao ko je Serbian Games BL. Onda ja kad sam čuo ko je Serbian Games BL, ja rekao, te hoću ja malo da snimam klipove i to. Ali znam da to neće nikad ispasti kako treba. I ja sad počeo da snimam klipove i eto tako sam. Da li će biti GTA San Andreas ili GTA 5? Pa ne znam, točno sutra bi trebalo da izađe, ali neće zato što ja ne mogu imati kod sestre, ali možda i dađe sutra neki klip, pa ne znam baš koji, ali izaći će neki klip. Pa četvrto, koja ti je najbolja želja? Najbolja želja mi je da postavim jedan youtuber i da dobijem nagradu za tako fantastičnog youtubera, ali to se neće desiti nikad, zato što zato ne objašnjavam. Onda sljedeće pitanje, dobro, da li znaš nešto o kompjuterima? O kompjuterima ne znam ništa, ali znam, ne znam što više ja znam. Ja mislim da znam da obacujem modove i to baš ne znam da znam, ali mislim da sam sad zaboravio. I najzadnje pitanje na kraju ide. Jel voliš fudbal? Volim, evo pokazat ću ti zbog čega ja volim. Samo da ih uzmem. Pa ću ti pokažem. Ako vi sad znate već, možem da vam pokažem. Prošle godine sam dobio ovu jednu medalju na kojoj piše letnji međunarodni kup Mika Antić 2015. četvrto mesto 2007. godište. A onda ovdje piše Kostolac 2015. Napiši mi u komentarima da li stvarno živiš u Kostolac ili ne živiš. Ne znam da li to živiš ili živiš u Požarevac. Slušaj, ovako Muđo, ja volim fudbal, volim sve volim tebe Muđo, volim vas, sve vas sinove. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu.